Sigurno da su očekivanja prolaz u drugi krug. Najvažnije je da zabijemo pogodak, onda bi dosta bilo lakše, već bi jednim nogom bili u drugom krugu Evropske lige. Navijač hvala i vašu igru u prvoj utakmici, jeste li vi zadovoljni? Pa zadovoljan sam, ajmo reći, ali može još sigurno da može još puno bolje. Drago mi je što me ekipa prihvatila dobro i drago mi je što je debi završio pobjedu. Pa ja mislim da smo ovdje odigrali što se tiče požrtvovanosti, volje i želje jednu jako dobru utakmicu i ako to budemo uspjeli da ponovimo u Titogradu, sigurno će nam biti puno lakše i ja se nadam da ćemo proći u sljedećem.